Mira iz Mirjeva. Poštovanje Mira, dobro nam došli. Bolje vas našla. Čekam vas dva sata. Stvarno? Pa eto, ko čeka taj dočeka i hvala vam na strpljenju. Hvala na strpljenju. Izvolite, Miro, kako ste? Odlično. Drago mi je. Prvo bi imala za maturu pitanje. Pozdrav, Miro, ja sam tu komšinica vaša nova. U Mirjevcu. Ko možete, možete i na bulevaru da me pitate. Super. Lepo nam je Mirjevo. Jeste. Matura, da li znaš od kad je Gavran pocrneo? Da, i od kad je Bog postao da idu muško i žensko. Vrati se, nađi muškarca, mani mamu prvog reda i tatu prvog reda. Nađi čoveka s kojim ćeš da živiš i da stvaraš porodicu. Hvala, gospođo. Ja vas razumem što tako pričate. Moji roditelji meni isto to kažu, ali vidjet ćemo sad šta će biti. Biće kako bude suđeno. Jeste, kako ti bude želela, tako će biti. Da, ali svakako porodicu sigurno da planiram. Da, samo svaki nemoj normalan čovjek, svaka normalna samo, žena koja ima taj dar, bilo bi suđeno. Samo ne bi bilo lepo da imaš sa mamom drugog reda, jer decu sluđujete s tim. A drugo, je vas dvoje što sedite jedno preko do drugog, radite u berzi ili hitnoj pomoći, samo drkate te telefone. Marko i ja? Da. Pa ja, evo nećemo više. Evo nećemo, izvinjamo se, inače to nekulturno, ne volimo da radi. Ja makar ne volim. Ali imam neku situaciju nerešenu od sinoć ali lep, lep. Rešit će se posle. Ništa nije tako hitno. Prihvatam, ne poštovanje nas gledalce. Slažem se. Prihvatam kritiku. E, sad bi prešla na Sandru. Izvolite. Sandra, dobroveče. Dobroveče vam. Sandra, ne mogu slabi muškarci iskompleksirani da trpe jake devojke, poštene devojke, vredne devojke, koje nisu pušikurke i ne dižu samo noge s kim stignu, nego koje tamo i rade i poštuju svakog. I nemoj jedne sekunde da žali za tim iskompleksiranim. Bolje da ide u šupak kod one kurvetine, da li, ne znam, neću ime da izgovorim, nego što sedi tu i što ti radi to. Pusti, nije vredan jednog sekunda da budeš neraspoložen. On je iskompleksiran dečko koji može samo takve kurvetine kao što je ta iz šupka ili šapka ili odakle, daj Boži da ne dođe nikad u ovaj Beograd, samo s takvima i može da bude, shvati to. I blago majci što te ima takvu. Divna si, svaka ti čast, primer svakoj devojci. Hvala vam najljepše na ovim rečima upućenim. Meni lično, hvala vam najljepše. Moja cica je jako ponosna, moram da kažem. Tako da, i gleda sad. I ona mi je poslala poruku da sedim pravo i da ne znam da ne čačkam telefon. Tako da, A taj tačno, taj tu sa kačketom što je stavio i što mu kipti mozak iz kačketa, bolje da ide tamo da juri one kurvetine. Jer drugo nikad nije ni radio. Kakva je on muškarčina? Iskompleksiran, ništa drugo. Eto, to sam tela da može, kažem. Ili može Anđelo da... Šta da radi? ...replicira na to što ste rekli sada. Poštujem, gospođo, vaše mišljenje, sve najljepše vam želim u životu. Veliki pozdrav od mene. Boli me baš, daš ona stvar šta mi ti želiš. Lepo je. To sam tela da kažem. Dobro, prošlo je 12. Jes, okay. Prošlo je 12. Ma da. Da, da. Tako da, eto, veliki pozdrav za vas. Nemoj ti da me pozdravljaš, to mi je ispod nivoa svako, poniženje. Okay. Ne daj Bože da imam takvo dete. Da ti ovakvu devojku izblamiraš, sram te bio. Laku noć, prijatno. Laku noć, laku prijatno. Noć, prijatno. Noć, prijatno. Hajde da pogledamo kako je to izgledala ljubav Sandre Rešić i Anđela Rankovića.